Poštovani gledalci, dobroveče. Ovo je emisija Termin televizije Jagodina. Naš večerašnji gost je gospodin Života Starčević, predsednik gradskog odbora Demokratske stranke Srbije u Jagodini. Gospodine Starčeviću, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našao. Svakako ovih dana najaktuelnija tema u Srbiji, a po svemu sudeći bit će tako i do 6. maja, su predstojeći parlamentarni lokalni izbori kao i izbori za predsednika Republike Srbije. Da, parlamentarni i lokalni su raspisani još ranije, ali evo od prekjuče imamo i novu situaciju da je sada već bivši predsednik Republike Srbije podneo ostavku, kako on kaže skratio mandat, ja bih rekao skratio muke narodu i raspisao predsedničke izbore i to je eto novina, tako da ćemo imati praktično osim lokalnih, parlamentarnih, naravno i pokrajinskih izbora i predsedničke, praktično izbore na svim nivoima. I mislim da je to dobro i da svi mi spremno ulazimo u tu, da tako kažem, političku utakmicu. Što se tiče Demokratske stranke Srbije, od juče i mi imamo naravno svog kandidata, to je naš predsednik stranke, dr. Vojislav Koštunica, i smatramo da što se tiče predsedničkih izbora bar apsolutno ne treba da brinemo, jer imamo ubedljivo najbolje kandidata, jedinog državnika među srpskim političarima, doktora prava, čoveka koji je u svojoj karijeri sve neke svoje lične interese podredio interesima države i naroda. Da vas podsjetim da je 74. godine zbog onog nakaradnog ustava SFRJ bio izbačen sa fakulteta, iako je imao sjajnu profesorsku karijeru, ali on se nije pokolebao, smatrao je da je taj ustav na štetu Republike Srbije tadašnje, sa profesorom Đurićem zajedno je bio. Zatim, kada su mu nudili da se vrati na fakultet, on je takođe odbio, ostao je na institutu na kome je radio, pisao naučne radove, autor je mnogih knjiga, naučnih dela, jednostavno doktor pravnih nauka, ima sve reference koje mislim da nema ni jedan od do sad ponuđenih kandidata i mislim da je u tom smislu zaista Demokratska stranka Srbije počastvovana jer ima superiornog kandidata. Uz to samo bih da napomenem da je više od 160 odbora u Srbiji reagovalo momentalno i pružilo podršku i predložilo doktora Vojislava Koštunicu kao kandidata za predsednika Republike Srbije. I zaista mislim da imamo kandidata kome to i liči i mislim da imamo kandidata kojim bi se i Srbija dičila, imamo kandidata koji ne odustaje od političke borbe, kandidata koji ne poklekne lako pred problemima pred kojima se nalazi država i jednostavno mislim da je to kandidat koji može državu Srbiju da vrati na pravi put i da vrati Srbiji veru i nadu u bolje sutra. Takođe, dosta se pričalo, kampanja je krenula, da se DSS zalaže, znači, i za vojnu i za političku neutralnost Srbije. Pa vidite, Demokratska stranka Srbije ima program koji je jasan i koji praktično se nije menjao, mogu slobodno reći, od nastanka stranke od 92. godine. Program sa kojim su građani Srbije načisto, glasujući za Demokratsku stranku Srbije, oni znaju zašta glasuju i kakav će se program sprovoditi, jer mi smo ga uvek i dosledno isprovodili. Taj program, politički program Demokratske stranke Srbije, sadržan je u knjizi doktora Vojislava Koštunice Zašto Srbija, a ne Evropska unija. Jednostavno upućujem građane da pročitaju tu knjigu, to je jedno sat i po do dva sata čitanja, ali verujte, veoma interesantnog štiva, jer se tu nalaze svi odgovori i na to kakvu mi politiku želimo da vodimo, koja su naša programska načela, šta je to od čega nećemo odustati, ali u toj knjizi se nalaze i odgovori na pitanja za koja su nas u prethodnom periodu i ova sada već bivša vlast često i optuživali, znači na sva, da tako kažem, protivnici misle neprijatna pitanja za nas, ali mi smo, odnosno dr. Vojislav Koštunica je u toj knjizi jednostavno odgovorio na takva pitanja. Tako da sam koncept jeste takav da govorimo o tome šta smo radili dok smo vršili vlast od 2004. godine do 2008. godine kada je dr. Vojislav Koštunica bio premijer. U tom štivu mogu se videti sve dobre strane vladavine
Demokratske stranke Srbije i vlade premijera tadašnjeg doktora Vojislava Koštunice, od rasta bruto domaćeg proizvoda godišnje od 5 do 7%, od činjenice da smo dve godine imali suficit u budžetu, što govori da smo vodili onako štedljivu, odgovornu politiku, od toga da smo Međunarodnom monetarnom fondu pre vremena vratili kredite, što opet govori da se nismo zaduživali, već da smo se razduživali, da smo vodili, ajde da tako kažem, jedno opet i u tom smislu odgovornu politiku, da dinar nije divljao, već da je bio stabilan. Da je to tako, govori i činjenica da je najviše kredita tada podignuto od strane građana, da li su to stambeni ili bilo koji drugi. Zašto? Zato što su verovali u tu stabilnost, zato što su građani tada imali nadu u bolje sutra i jednostavno u toj veri i nadi u bolje sutra oni su se odlučivali na takve korake uzimanja kredita i tako dalje. Naravno, govori se o tim dobrim stranama, kao što je najniža stopa nezaposlenosti u zadnjih 20 godina, upravo je bilo u tom periodu vlade Vojislava Koštunice, kao što je i najmanja stopa zaduženosti. Investicije su bilo od 3 do 5 milijardi evra na godišnjem nivou, tako da smo imali čime i da se pohvalimo. Naravno, bilo je tu i nekih spornih pitanja za koje su nas i optuživali, ali smo i odgovore na ta sporna pitanja dali. Naravno, dr. Vojislav Koštunica u knjizi kaže da ko radi taj i greši, da je njemu samom strana uopšte neko poimanje nepogrešivosti u politici, u radu, tako da jednostavno on kaže i niko nije nepogrešiv, pa ja, i jednostavno osvrće se na okolnosti, na činjenice i na sve ono što je urađeno. U drugom delu knjige, naravno, jeste taj naš politički program, odnosno šta mi želimo i kakvu politiku da sprovodimo, i osnov toga je ono što ste vi rekli maločas, a to je politička i vojna neutralnost. Politička neutralnost podrazumeva nepripadanje ni jednom političkom bloku ili savezu, pa ni Evropskoj uniji, a naravno vojna neutralnost znači ne pripadanje ni jednom vojnom savezu, pa svakako ne i NATO paktu. Često nas politički protivnici optužuju da je to politika izolacionizma, a ja bih rekao da je suprotno, da oni koji kažu da Evropa nema alternativu i da je to jedini put, u stvari kažu da su nam samo jedna vrata otvorena. A kada mi kažemo da hoćemo da budemo politički i vojno neutralni, onda to znači da su nam sva vrata otvorena. Mi ne želimo da prekinemo saradnju ni sa zemljama koje su članice Evropske unije, ni sa zemljama istoka, severa, zapada, juga. Jednostavno, želimo da sarađujemo sa svima, ali u najboljem interesu Srbije. Znači, u našem interesu. Bojim se da u prethodne 4 godine smo skrenuli sa tog nekog logičnog i normalnog puta, išli smo nekim bezalternativnim putem i videli smo kako smo prošli. Jednostavno smo doživjeli i politički, i ekonomski, i društveni, i moralni slom. Jer ako pogledamo u kakvom je stanju danas država, u kakvom su nam stanju institucije i ono što je najvažnije, u kakvom su nam socijalnom i ekonomskom statusu naši građani, onda mi vidimo da se u prethodne 4 godine vodila jedna jako loša politika. Jako loša politika koja je dovela našu zemlju u stanje prezaduženosti, po rečima predstavnika Međunarodnog monetarnog fonda u Srbiji. Mi smo odavno prešli onu granicu od 45% bruto domaćeg proizvoda zaduženosti. Dinar pada, odnosno domaća valuta slabi iz dana u dan i to slabljenje je drastično. I predviđenje privrednog rasta je... Znači, privredni rast nam je negativan. Naime, ako se setite, samo nije prošlo tako dugo, svega 5 meseci od one posete Međunarodnog monetarnog fonda, gde su oni prvo rekli bit će 2% rasta bruto domaćeg proizvoda, pa su za mesec dana revidirali na 1%, sada je gotovo izvesno da ćemo ovu godinu imati negativan rast. Tako da, mnoge investicija nema, koliko god da pričamo o Fiatu, o Benetonu, o svim tim nekim firmama, Juri ili ne znam čime se sve već hvale, prosto tu imamo jednu, ja bih rekao, ajde najblaže da kažem, čudnu situaciju, da država plaća plate radnicima u onim fabrikama gde stranci uzimaju kapital i odnose profit.
mi dajemo po 10.000 evra radnicima za zapošljavanje i ja bih rekao da bi to bilo dobro kada bi postale garancije da će oni tu ostati, da će tu raditi, kada prođe taj projekat, da će zadržati proizvodnju i da neće otići. Ali prosto, ja koliko znam, u tim ugovorima takvih garancija nema. Drugo, prošlo glavno predizborno obećanje sada već bivše vlasti 2008. godine u izborima bilo je Fiat. Evo vidimo da i u ovim izborima Fiat glavno obećanje. Pričali su o 300.000 automobila godišnje, tih automobila nema. Osim na izložbenim salonima pored kojih se slikaju i predsednik i svi ostali političari iz sada već bivše vlasti. Zatim, šta je sa 2.000 evra? Od 2.000 evra predizbornog obećanja prošlog, ostalo je samo priznanje za izgovorenu laž kako bi se dobili izbori. Šta je sa drugim? 500.000 novih radnih mesta. Pa mi imamo u zadnje 4 godine, po nekim statistikama, čak 400.000 otkaza umesto 500.000 novih radnih mesta. Jednostavno, vodila se jako loša ekonomska politika, a ta jako loša ekonomska politika je bila posledica jedne interesantne situacije. U skorije vreme nije bilo vlade koja je tako dugo trajala kao ova poslednja, ali nije bilo nehomogenije i disonantnije vlade od ove. Vezivali su ih samo puki interesi, ali programski stranke koje su činile vladu su se toliko razlikovale da jednostavno tu nije bilo međusobnog dogovora, nije bilo plana, nije bilo programa i svako je vukao na svoju vodenicu, samim tim nije bilo odgovornog i racionalnog ponašanja, ova vlada je trošila nenormalno i iz posledica te ogromne potrošnje bila je i jeste činjenica da smo došli za 4 godine u situaciju da smo prezadužena zemlja. Da su naši dugovi ogromni, mi ove godine treba da vratimo 3 milijarde i 700 miliona evra, sledeće godine treba da vratimo 3 milijarde i 500 miliona evra, one tamo godine treba da vratimo 3 milijarde i 400 miliona evra i to treba stvoriti. A stvoriti u ovakvom ekonomskom ambijentu, gde nam je privreda urušena, gde nemate privrednika koji je solventan i koji kaže da dobro posluje, vi imate problem, ne možete da stvorite taj novac. Osim da se dodatno zadužujete, da reprogramirate dugove itd. I ono što je najgore, zaduživali smo se da bismo te kredite ubacivali u potrošnju, umjesto u proizvodnju. Nije svaki kredit loš, ali jednostavno kredit koji se ubaci u proizvodnju je dobar kredit. Isplati sam sebe. Isplati sam sebe i to je dobra priča. Međutim, politika, ideološka dogma da Evropa nema alternativu dovela nas u tu situaciju, da smo mi od evropskih zemalja i od evropskih banaka uzimali praktično kredite sa po 7% kamate pod najnepovoljnijim uslovima, a recimo odbijali smo i nismo prihvatali sredstva koja su nam bila na raspolaganju iz nekih drugih zemalja koje su bila znatno povoljnije, ali su nažalost bila uslovljena, nažalost, odnosno možda na našu sreću da smo ih iskoristili, bila su uslovljena da budu uložena u infrastrukturu, u proizvodnju, znači u razvoj, ne u potrošnju. A ovi koji su davali kredite po 7%, njih je baš bilo briga u što ćemo uložiti, jer oni imaju visok profit od takvih kredita i onda nisu imali takvu vrstu uslovljavanja. Gospodine Starčeviću, pred svake izbore se nekako priča da su ti izbori sudbonosni za Srbiju. Pa ovi predstojeći izbori koji će biti na Đurđevdanu 6. maja, da li su u ovom trenutku sudbonosni za Srbiju? Pa to svi i stalno pričaju, ali ja zaista mislim da ovi jesu sudbonosni. Zaista, jer su izbori, ajde i da parafraziram i samog Vojislava Koštunicu, izbori su dobra prilika da se krene pravim putem, ali i da se odabere stranputica. Znate, mi idemo, po mom dubokom mišljenju i uverenju, stranputicom evo poslednje 4 godine. I ako nastavimo da idemo tim putem, bez alternative, bojim se da neće biti prostora da se kasnije država vrati na pravi put. Prosto ne pričam samo o ekonomiji, pričam o rastakanju države, teritorijalnom, institucionalnom, moralnom, svakom drugom. Ako pogledate, ja sam sada u kampanji sve vreme i jako puno pričam sa svojim komšijama, sugrađanima, idem i van Jagodine, po regionu itd. Ja vidim jednu veliku apatiju. Ljudi su u beznađu. Izgubili su svaku nadu u bolje sutra.
ubili su im svaku želju za nekom akcijom, za nekim radom za bolje sutra. Veru u bolje sutra jednostavno ljudi nemaju. Ja mislim da je to urađeno jednom krajnje pogrešnom politikom i ta apatija je posljedica i činjenice da su ljudima izneverena očekivanja, nada i poverenje. Zašto vam to kažem? Ako se setite, malo čas sam rekao da je u periodu 2005. do 2008. godine postojala ta nada u bolje sutra. I onda su je perfidno, sada već bivša vlast, odnosno stranke koje su vodile u prethodne 4 godine vladu, one su tu nadu koja je postojala zloupotrebili, podgrijali je nerealno, nerealnim obećanjima. Pazite, još je Makijaveli rekao, osim ono cilj opravdava sredstva, rekao je još jednu važnu devizu, a to je da narodu ne treba istina, već uteha. I oni su to jako dobro naučili, nisu im pričali istinu, već su im pričali ono što je narod u tom trenutku voleo i želeo da čuje. To se drugim rečima, odnosno na srpskom jeziku, zove prevara, da vam kažem. I Demokratska stranka Srbije nije želela da vara narod i nikada neće varati narod. Demokratska stranka Srbije priča ono što je realno, priča ono što je moguće, čak i po cenu lošeg političkog rezultata na izborima. Tako smo radili, tako ćemo raditi u buduće. Znači, Demokratska stranka Srbije neće obmanjivati narod, već će pričati ono što je realno i jednostavno smatramo da sve u ovoj državi mora da se radi planski. Znate, mi Srbi ne volimo mnogo puno da planiramo, više smo skloni improvizacijama, inspiraciji trenutno i tako dalje i tako dalje, ali to nije dobro jer ne daje dugoročno stabilan rezultat. Zato smo mi napravili, osim političkog programa, napravili smo i ekonomski program razvoja Srbije od 2012. do 2017. godine. Ekonomski program koji je izradio naš ekonomski savet na čelu sa doktorom Nenadom Popovićem, potpredsednikom stranke. Taj program nudimo građanima Jagodine, taj program je napravljen sada pre nekoliko meseci, međutim, samo da vas podsjetim, i pre 2 godine smo također napravili ekonomski program, tada za period od 2010. do 2015. godine. Njega smo naravno sada, da tako kažemo, osvežili, jer čak ni mi nismo mogli da pretpostavimo da će toliko lošu politiku ekonomsku voditi i tako katastrofalne rezultate postići aktuelna vlast i da ćemo morati da kao polaznu osnovu uzmemo tako loše stanje kakvo je danas, i mi smo morali taj ekonomski program da osvežimo, ali je on realan i on je baziran na pre svega industrializaciji Srbije, na razvoju infrastrukture, na razvoju poljoprivrede, i to su tri neke strateške oblasti koje moramo da forsiramo u narednom periodu. To je program koji se ne oslanja samo na jednu stranu sveta i na jedan centar ekonomske moći, već je to program koji se oslanja na punu i ravnopravnu saradnju sa svima u svetu, i otuda je neophodan preduslov ostvarenja takvog ekonomskog programa upravo politička i vojna neutralnost o kojoj Vojislav Koštunica stalno priča, ali makoliko to izgledalo da stalno se ponavlja, pa ljudima često i smeta što se stalno i uporno ponavlja ista stvar, ali verujte mi, to je osnov, odnosno preduslov, temelj da bi se razvijala i država, da bi nam ostala celovita, stabilna, da bi nam institucije ostale stabilne i funkcionisale i da bi krenuli u ekonomski razvoj. Jer često su, ako se setite, 2008. godine pričali ko o čemu, DSS, o Kosovu i o državi. Pa evo, oni nisu pričali o Kosovu i državi, pa kakva im je ekonomija? Ne možete bez stabilne države, bez stabilnih institucija, bez uređenog društva, nema ni investicija, nema ni razvoja ekonomije, nema razvoja privrede, nema poboljšanja životnog standarda. To je jednostavno temelj i osnov. I mi smo kao jedna državotvorna stranka uvek počinjali od temelja, jer kad postavite temelj kako treba, kasnije nadgradnja je prilično lakše i stabilnija. Nekako je često slučaj u Srbiji da se politika mnogih stranaka temelji na narodnom strpljenju, a njega je, tako bismo rekli, sve manje praktično, a to što očekuje Srbiju da bi se dostigli ti nivoi, neki parametri koji se odnose i na Evropu i na druge uređene evropske zemlje, zahteva određeno vreme. Zahteva vreme, zahteva puno rada, zahteva strpljenje,
Demokratska stranka Srbije nikada nije bila ni sklona, niti smatra mogućim, niti zagovara brza, kratkoročna rešenja, jer ona ne postoje, zaista. Ili su u sferi političkog marketinga, ili su u sferi manipulacije, jednostavno takva rešenja ne postoje. Danas u svetu ne postoje. Zato mi pričamo o programskim rešenjima, zato pričamo o programskim načelima i zato pričamo o jednom dugoročnom periodu rada, razvoja, stabilnosti. Sve su to neophodni preduslovi da dođe na kraju do onoga što svi mi želimo i što je osnov svega, a to je bolji životni standard. I mi smo u jednom trenutku, da vas podsjetim, i došli do boljeg životnog standarda. Ako poredimo koji smo u regionu po prosečnim ličnim dohocima, po bruto domaćem proizvodu, po glavi stanovnika i tako dalje, i ako poredimo tu situaciju 2007. godine kada je Vojislav Koštunica bio premijer, i ako poredimo danas, mi smo tada bili zaista lideri u regionu. A danas Albanija ima bolji životni standard od nas. I prosto smo izgubili tu neku trku, utakmicu. Setite se predizbornog slogana Demokratske stranke tada: život ne može da čeka. Pa šta smo radili prethodne 4 godine? Pa mi smo samo čekali, čekali, i prosto su nam skakavci pojeli te 4 godine. Pojeli su 4 godine, prošle su nam ni u čemu, prošle su nam u nekoj magli, političkom marketingu, a kada se svi okrenemo oko sebe, kada pogledamo naše novčanike, kada pogledamo naše frižidere, kada pogledamo naše bankovne račune, mi smo svi gubili. Osim, naravno, vlasti. I to je ono što je problem, i zato su ovi izbori veoma važni, jer mi moramo da izađemo s ove stramputice, mi moramo da krenemo jednim pravim putem koji neće biti lak, naravno, kao što ni jedan put nije lak, i rekoh još jednom, ne postoje laka i jednostavna rešenja i brza, ali prosto postoji put koji može da se ide stabilno, napred, stalno pomalo nabolje, i taj put će na kraju dovesti do onoga što svi mi kao građani želimo, kao što želite vi, što želim i ja, kao građani koji žive od svog rada, od svog ličnog dohotka, jednostavno da imamo jedan normalan, pristojan, miran život. To je prosto želja svih građana Srbije. Gospodine Starčeviću, kako su očekivanje uopšte Demokratske stranke Srbije na predstojećim parlamentarnim izborima? I da li se razmišlja o nekim postizbornim koalicijama u nekim situacijama? Pa vidite, mi na izbore kao i uvek idemo sami. Znači, i evo pogledajte i u Jagodini i generalno u Republici. Volimo da imamo svoju politiku, imamo svoj politički program, imamo svoje ljude kvalitetne, znamo šta treba uraditi, znamo šta nam je cilj. I prosto mi taj program i našu politiku nudimo građanima Srbije. Građani Srbije će sami oceniti da li je ta politika prava politika i pravi izbor za njih. Mi ćemo se potruditi u ovoj kampanji i mislimo da kampanja služi za to. Da mi ljudima objasnimo našu politiku, da sa našim rešenjima dođemo do svakog građanina Srbije i da im kažemo istinu i realno stanje. A na građanima je da procene to. Mi, kao što vidite, ne vodimo neki politički marketing, nemamo sa sobom spin doktore koji pričaju i prave reklame i spotove gde se priča ono što narod želi da čuje, pa imamo stop stranačkom zapošljavanju od nekih koji su isključivo to radili sve ove godine i po čemu svakako nije bila najprepoznatljivija Demokratska stranka Srbije nego neke druge stranke. Jednostavno, mi ne volimo Makijavelijevu filozofiju i ne želimo nju da sprovodimo kod nas u Srbiji, već želimo da budemo realni i da građanima Srbije damo ono što je realna mogućnost, realna opcija i ono za što smo mi kao Demokratska stranka Srbije sposobni. Ja kažem sposobni smo jer imamo i program i ljude da sprovodimo vlast. Tako da, eto, u ovu kampanju ulazimo čisti, znači mirni sasvim, jer smo se kao stranka u ovom periodu dok smo bili u opoziciji i
podmladili i, ajde da kažem, reformisali, ne u, u smislu političkog programa i nekog menjanja političkih stavova, već smo doveli neke svežije snage, mlađe snage, ljude sa energijom, ljude sa znanjem, ljude koji mogu da rade odgovorne poslove i jednostavno uz sve to što imamo konzistentan politički program, što imamo konzistentan i veoma jak ekonomski program, mi jednostavno mirne savesti idemo pred građane, mi ne pričamo da imamo 20 ili 30 ili 50 postotaka podrške i svako ko to priča ne govori istinu, jer prosto sva istraživanja ovih agencija govore da oni koji kažu da izlaze na izbore, u stvari 21 do 35% maksimalno kažu za koga će glasati. Svi ostali ne kažu za koga će glasati, narod se ućutao, ali nama i to ćutanje nešto znači. Gospodine Starčeviću, koje su trenutno aktivnosti gradskog odbora, da pređemo tu na lokal, šta se preduzima pred lokalne izbore? Imali ste nekoliko, da tako kažem, akcija koje smo mi propratili, kao i sve druge stranke koje pratimo. Koje su praktične aktivnosti? Hvala vama na zaista do sada objektivnom izveštavanju i ja moram samo da kažem da sam zadovoljan kako pratite naše stranačke aktivnosti. Što se tiče gradskog odbora Demokratske stranke Srbije u Jagodini, on se dugo pripremao za ove lokalne izbore i temeljno. Prosto, kakva nam je stranka u vrhu, takvi smo i mi ovde. Mi smo pravili ekonomski program za razvoj Jagodine takođe za petogodišnji period. Pripremali smo se za ove izbore, anticipirali smo i jednu interesantnu i čudnu situaciju ovde u Jagodini, a to je da sem Demokratske stranke Srbije i Jedinstvene Srbije ni jedan drugi gradski odbor nije istakao svog kandidata za gradonačelnika, što je zaista malo čudna situacija. Situacija da sem gospodina Markovića i mene nemamo drugih kandidata za gradonačelnika. Prosto smatram da je prirodno i osnov je demokratije pravo na izbor i pravo da neko bude biran i da bira, i u tom smislu Gradski odbor Demokratske stranke Srbije je doneo odluku da ja budem kandidat za gradonačelnika ispred Demokratske stranke Srbije. Ja se zahvaljujem na podršci ne samo gradskom odboru, već i hiljadama naših birača koje inače redovno i standardno glasaju za Demokratsku stranku Srbije ovde u Jagodini. Oni su to tražili od mene. Naravno da uvek ono što traži stranka od mene, bilo da se radi o gradskom odboru, bilo da se radi o stranci u celini, ja sam uvek, da ako kažem, poštovao to što se traži i radio, što se kaže, u interesu prvo naravno opštem, ali i ono što su tražili oni ljudi koji me podržavaju, članovi stranke, simpatizeri itd. itd. Smatram da je to dobro za Jagodinu, smatram da Jagodina treba da ima mogućnost izbora i prosto postavljam pitanje, jer je čudna situacija, zašto drugi gradski odbori nisu izbacili svoje kandidate za gradonačelnika? Da li to znači, tu mogu postojati u stvari praktično, ajde kažem, tri opcije. Prva opcija je da su odustali od političke borbe pre početka borbe, što u politici nikada i nikada nije dobro. Ja ću se uvek boriti za svoju politiku, za svoje stavove, za svoje uverenje i ubeđenja. Druga opcija može biti da nemaju dovoljno kvalitetne ljude, što opet jeste opcija, ali mislim da nije dobro za Jagodinu, nije dobro pre svega za te odbore. A treća opcija je da podržavaju jednog od dva postojeća kandidata, ili gospodina Markovića ili mene. Ja prosto pozivam da se ti odbori izjasne o čemu se radi, da li je jedna, druga ili treća opcija, ili ako je ova treća opcija, da kažu jednostavno kog kandidata podržavaju. Mislim da je to dobro, zašto? Zato što građanima Jagodine treba da znaju da glasajući za neku političku stranku ovde u gradu, daju glas i za određenog kandidata za gradonačelnika, i za određenu politiku, i da prosto onda treba odbori jasno i glasno kažu: ako glasate za nas, vi glasate i za tog kandidata za gradonačelnika. Mislim da je to fer i pošteno i da u takvom slučaju će građanima biti jasno za koga treba da se izjasne, odnosno kome trebaju da daju glas. Što se tiče Demokratske stranke Srbije i gradskog odbora, kažem, napravili smo program. Imamo jasan program koji mogu, ajde tako da kažem, da sažmem u nekoliko stvari. Prvi je stvaranje, da tako kažem, tog nekog ekonomskog ambijenta koji će od Jagodine ponovo stvoriti, odnosno
stvoriti ono što je Jagodina praktično i bila i po čemu je bila prepoznata ranije, a to je Jagodina kao industrijski grad. Uvek smo bili poznati kao industrijski grad, kao grad velikih brendova, poznatih firmi i taj neki naš prvi postulat u ekonomskom programu je vrlo kompatibilan sa ekonomskim programom naše stranke na nivou države. Industrializacija i jednostavno mi smatramo da Jagodina u dugoročnom periodu može se razvijati samo ako ulaže i ako se razvija proizvodni sektor. Mi smo razvijali sektor usluga, razvijali smo i turizam, i trgovinu, i druge neke sektore usluga, međutim, sektor proizvodnje nam je u velikom problemu i ovo što imamo, počeo od velikih privrednih sistema, dr. Nenad Popović u našem programu kaže pokretanje velikih privrednih sistema mora biti prioritet države. Mi imamo nekoliko ovde velikih privrednih sistema kao što je fabrika kablova, kao što je Jagodinska pivara, koji su u ozbiljnim problemima. I prosto sve ove godine se održava neki socijalni mir u tim fabrikama, oni primaju neke subvencije od države, međutim neka značajna pokretanja proizvodnje ne postoje u tim velikim privrednim subjektima. Međutim, mi imamo situaciju u Jagodini da nam i mala i srednja preduzeća po kojima je Jagodina od uvek bila poznata. I mi imamo dosta poznatih firmi, tih nekih fabrika od po 100, 150, 200 radnika, sve su one danas u problemu. Mi moramo njima da pomognemo. Bar ono što lokalna samouprava može, a mislim da može što ako nastupamo sve političke partije u Jagodini zajedno i ako izvršimo pritisak na neku buduću vladu Republike Srbije, prosto moramo da izvršimo taj pritisak kako bismo pomogli tim firmama, jer te firme zapošljavaju jako veliki broj ljudi, jako veliki broj porodica, finansijski zavisi od tih firmi. Ne pomažemo mi poslodavcima samim, nego pomažemo pre svega da te firme stanu na noge, jer su one i poklekle zbog loše ekonomske situacije u državi i zbog pogrešne ekonomske politike koje je vodila vlada Republike Srbije. I upravo zbog toga mi moramo da im pomognemo. Od toga što ćemo smanjiti neka davanja tih firmi vezana za gradski budžet, firmarine i ostalo, i kažem nekim nastupom prema vladi Republike Srbije koja bi nekim kreditima povoljnim pomogla tim firmama da ponovo stanu na noge, jer je to važan deo našeg grada, je važan deo ove naše lokalne zajednice, bez koga mislim da ćemo doći u jako lošu socijalnu situaciju. Osim razvoja, naravno imamo jako dobro opremljenu industrijsku zonu, jednu od najboljih u Srbiji, i ta industrijska zona mora u naredne 4 godine da zaživi, da bude popunjena, da tu niču fabrika do fabrike i isključivo moraju biti proizvodna postrojenja. Znači, ne dolaze u obzir shopping molovi, ne dolaze u obzir veliki trgovinski lanci, mi ih već imamo dovoljno u Jagodini i oni su već dovoljno ugušili naše STR i ostale, znači, porodične firme i preduzeća, i mi mislimo da bi daljim takvim, da tako kažem, aktivnostima dodatno izvršili pritisak njih, ugušili ih i doveli ih u jednu jako lošu ekonomsku i socijalnu situaciju. Drugi deo naših programa odnosi se na stimulisanje poljoprivrede. Radilo se i u prethodnom periodu, i vi znate da je Demokratska stranka Srbije podržavala neke akcije koje su vezane za poboljšanje stočnog fonda i tako dalje. Mislimo da ćemo sa tim, to stoji u našem programu, s tim ćemo nastaviti, s tim ćemo što ćemo proširiti taj spektar ne samo na stočarsku proizvodnju, nego ćemo gledati da uključimo čitav agrar na način što ćemo pružiti potpunu logistiku našim individualnim poljoprivrednim proizvođačima oko udruživanja. Logistiku u smislu administrativne logistike, u smislu pravne logistike i u smislu finansijske logistike. Zašto? Zato što, vidite, svi danas od poljoprivrednika okreću glavu, ne pitaju ga odakle mu obrtni kapital da započne proizvodnju ove godine, naročito okreću, ne pitaju ga kakva mu je mehanizacija, naročito okreću glavu kada dođe period otkupa. Tada svi okreću glavu od seljaka i onda imamo problem, pa se prosipa mleko, pa malinari protestuju i tako dalje i tako dalje. Ja mislim da su, da su naši poljoprivrednici prepušteni liberalnom tržištu, a da je to totalno pogrešan koncept u poljoprivredi, i pogotovo zato je ova politička neutralnost važna, jer SSP poljoprivrednicima našim neće doneti ništa dobro, nećemo biti konkurentni sa evropskim poljoprivrednicima,
ako se ne udruže. Jedino udruženi poljoprivrednici mogu biti ta snaga i ekonomska, ali i društvena snaga koja može poboljšati svoj ekonomski, socijalni status i svoj, generalno svoj položaj u društvu. Tako da ćemo to maksimalno podsticati, naravno sve ono ostalo što idu kao akcije Skupštine grada i što inače većina Skupština grada radi, od besplatnog osemenjavanja, od edukacije i tako dalje i tako dalje. Naravno, Skupština će, ako Demokratska stranka Srbije bude učestvovala u vlasti u Skupštini grada, Demokratska stranka Srbije će insistirati na tome da svaki kredit koji uzme poljoprivredni proizvođač u poboljšanje svoje proizvodnje, da li su to investicije u mehanizaciju, da li je to investicija u proizvodnju, mi ćemo kamate tih kredita otplaćivati i na taj način pomagati poljoprivrednim proizvođačima. Mislim da budžet grada to može da izdrži i da to nisu tako velika sredstva, ali svakako da poljoprivrednim proizvođačima jako puno znači. Naravno, mi imamo plan i program i za ostale sfere. Ja prosto ne znam, o prosveti ne bih ni da pričam, jer sam sve ove godine radim u prosveti i dosta toga je urađeno. Ja mislim da i Vrapci u gradu znaju da smo u svakoj akciji vezanoj za prosvetu u prethodnih 6 godina i mi kao Demokratska stranka Srbije, odnosno kao pripadnici te stranke, sad nisam ja delovao u stranačkom smislu, radio sam svoj posao odgovorno, na kraju krajeva to su i predstavnici drugih stranaka, pa čak i moj protivkandidat su rekli da sam svoj posao radio dobro i odgovorno, radili smo u korist prosvete. Samo da počnemo od srednjih škola u Jagodini, imamo gimnaziju kakva ne postoji u Srbiji. Ne postoji gimnaziju u Srbiji sa 5 obrazovnih profila. Mi ćemo i ove godine dodati još jedno sportsko odeljenje i to je već završen posao, što znači pružili smo mogućnost izbora našim dobrim učenicima. Naravno, osim mogućnosti izbora, ostaje da se radi puno i na kvalitetu nastave u samim školama i tako dalje. Drugo, pogledajte od seoskih do prekogradskih škola, imamo jako puno objekata izgrađenih, nije to naravno zasluga samo Demokratske stranke Srbije, odnosno moja ili bilo čija, tu smo svi radili na tim poslovima i radit ćemo i u buduće, budite sigurni, i već, iako je predizborna kampanja, radi se na mnogim projektima, i svaku u svom delu i u skladu sa svojom snagom i mogućnostima učestvuje u tome. Mi ćemo dodatno stvoriti kvalitetnije uslove, gradit će se nove škole, evo započeta je gradnja škole u Ribaru, ali već idu neki projekti za rekonstrukciju škola kao što su ekonomska i prva tehnička koje su isto izgradi, Rada Miljković i brojne druge škole. Naravno, kažem opet, to nije zasluga samo moja, naravno tu je i aktuelna gradska vlast jako puno uključena i svi gledamo da stvorimo našim učenicima što bolje najbolje moguće uslove za obrazovanje, kako bismo ih kasnije kada završe fakultet i tako dalje, zadržali ovde i imali kvalitetne kadrove, jer na mlađima svet ostaje i prosto moramo da imamo mlade ljude koji će pokrenuti i voditi ovaj grad u pravom smislu i u dobrom pravcu, što se kaže. Kada govorimo o mladima, zaista često svi mi pričamo, mladi su zakon, o mladima svi mi vodimo računa, ali se bojim da niko, ali ni jedna stranka, pa ni Demokratska stranka Srbije u prethodnom periodu nije baš sakupila mlade i pitala ih šta vi zaista hoćete. Mislim da i ne treba ni jedna stranka da okupi mlade da ih pita šta oni zaista hoće. Mislim da svi mi zajedno, i to je negde deo predizbornog programa Demokratske stranke Srbije u Jagodini, mi svi zajedno moramo da uradimo sledeće. Da otvorimo jedan dom omladine. Jagodina nema dom omladine. I jedan je od retkih gradova. Ne pričamo o opštinama, nego o onim lokalnim samoupravama koje imaju status grada. Jedna je od retkih koja nema dom omladine. Ali ne dom omladine kao zgradu, kao neki prostor gde će se mladi okupljati, nego Dom omladine kao instituciju koju će voditi mladi ljudi i koji će kroz aktivnosti svoje u stvari stavljati do znanja lokalnoj zajednici, lokalnoj samoupravi, ljudima koji vode grad, šta je to što je njihova suštinska potreba, da oni odlučuju o tome
i da kroz institucionalni okvir, a institucionalni okvir jeste taj neki dom omladine u kome će se oni sami birati, u kome će oni formirati neka svoja tela, nevladine organizacije, udruženja, šta god budu želeli, i kroz te aktivnosti jednostavno morat će da se čuje glas mladih i videti šta oni žele, kakvu lokalnu zajednicu žele, kakav društveni i kakav kulturni život u Jagodini žele. I mislim da je to jedini pravi osnov za uključivanje mladih u rad lokalne zajednice, jer je on institucionalizovan na taj način i mislim da će na taj način mladi imati mnogo, mnogo bolji status i veću težinu, da tako kažem, u ovoj našoj lokalnoj zajednici. Kada pričamo o sportu, znači jako puno to je urađeno, imamo fudbalski klub, evo i košarkaški klub ide u prvu ligu i tako dalje, urađeno je i dosta terena i gleda se da se omasovi sport i u školama i u školska takmičenja, da, i tako dalje. Tako da mislim da treba nastaviti u tom smislu i možda malo više pažnje eventualno posvetiti tom amaterskom sportu. Profesionalni sport nam evo ide kako ide i postiže dobre rezultate, ali mislim da amaterski sport mora da ima malo, da tako kažem, bolji status uopšte u okviru svih sportova u našem gradu. Kažem, to su neke kratke crte, jer pretpostavljam da nas i vreme ograničava da mogu detaljno da pričamo o našem ekonomskom planu. U svakom slučaju, naši sugrađani će moći naš ekonomski plan da vide. Ja se iskreno nadam već od ponedeljka na našem sajtu www.dssjagodina.com, na kome mi promovišemo, osim vas, koji zaista, još jednom kažem, lepo i ispratite naše aktivnosti. Mi pokušavamo da te naše aktivnosti prezentujemo građanima Jagodine, pa će moći da vide i na tom sajtu, gde mogu da vide i našu odborničku listu, o kojoj bih zaista ovom prilikom rekao par rečenica. Imamo, ja mislim, jednu od najkvalitetnijih odborničkih lista u gradu. Naša odbornička lista se nalazi na sajtu sa biografijama odbornika. Mi imamo dva doktora nauka, imamo lekare, specijaliste, profesore, direktore škola, ugledne poljoprivredne proizvođače, ljude koji su i lično i profesionalno ostvareni, i prosto sada je došla ta nadgradnja. Oni žele da to svoje stečeno znanje i iskustvo na poslu, u radu, u životu, da eto pruže lokalnoj zajednici. Isključivi zadatak svih odbornika i moj biće da radimo u interesu cele lokalne zajednice, znači bez obzira na obojenost, stranačku pripadnost i tako dalje. Mi na kraju krajeva imamo i dva kandidata za odbornike, to visoko kotirana, koji nisu članovi stranke, znači ne stranačke ličnosti. Oni su sebe prepoznali u našem timu i mi prosto želimo da u tom smislu i nastavimo da radimo. Jer nijedna politička stranka u gradu nema dovoljno kvalitetnih kadrova, negde će na kraju doći do pravljenja nekih saveza i nekih koalicija, i prosto mislim da treba da se izabere najbolje i najkvalitetnije iz svih stranaka, a mi pružamo jako dobar kvalitet, imamo jako puno ljudi, odnosno svi kandidati, 31 kandidata za odbornika imamo, svi su itekako poštovani na svom poslu, u svojim sredinama, komšiluku itd. Tako da je to jedna posebna vrednost i meni je prosto čast da budem nosilac te liste i čast mi je što su me ti ljudi eto predložili da budem i kandidat za gradonačelnika. Gospodine Starčević, ovo vreme se sasvim približilo kraju. Za kraj, poruka vaša biračima i za parlamentarne i za lokalne izbore. Srbija se mora vratiti na pravi put. Jedini pravi izbor za Srbiju i jedini ko može da vrati Srbiju na pravi put, jedini državnik među srpskim političarima je Vojislav Koštunica. Ja apelujem na građane Srbije i Jagodine, pošto pre svega pričamo o Jagodini, da glasaju za najboljeg kandidata od svih ponuđenih kandidata po svojim kvalitetima, ljudskim osobinama itd. Znači da glasaju za doktora Vojislava Koštunicu. Takođe, pozivam ih da na republičkim izborima glasaju za listu pod rednim brojem 6, to je lista Demokratske stranke Srbije, čiji je nosilac opet doktor Vojislav Koštunica, i
to je lista koja ima kvalitetne ljude, na kraju krajeva na toj listi imamo visoko pozicionirane i kandidate iz regiona, kao što je Gorica Gajić, kao što sam ja, kao što su i drugi kandidati iz Ćuprije, Paraćina, zaista dobro pozicionirani kao kandidati za narodne poslanike. Zatim pozivam naravno sve građane Jagodine da glasaju za broj 4 na listu broj 4 na lokalnim izborima, jer je to lista Demokratske stranke Srbije takođe, čiji sam ja nosilac. Znači, u Srbiji broj 6, na lokalu u Jagodini broj 4, zajedno to je čista desetka i neće pogrešiti. Gospodine Starčević, ja vam zahvaljujem na ovom gostovanju i verujem da ćemo posle izbora opet biti u prilici da prokomentarišemo i postizborne rezultate. Meni je uvek zadovoljstvo da budem vaš gost. Poštovani gledalci, bila je ovo emisija Termin televizije Jagodina. Želimo vam prijatno veče, ostanite i dalje uz naš program.